Dobroveče, ja sam Marina Koprivica, autor ciklusa tribina Roditeljstvo novog doba. Prethodne tri tribine bile su namenjene roditeljima dece uzrasta do 12 godina i pre svega roditeljima dece ranog uzrasta, jer to jeste uzrast koji je presudan za razvoj svakog deteta, za razvoj svakog čoveka. Večerašnja tribina odnosi se na nešto stariji uzrast, na uzrast tinejdžera, uzrast koji jeste najizazovniji, rekli bi, za svakog roditelja, ali isto tako i za svakog tinejdžera. Zašto je to tako? Pa najmanje iz dva razloga. Jedan razlog jeste taj što ovaj period, period tranzicije ili period prelaska iz doba deteta u odraslo doba, jeste veoma izazovan. Period koji nosi burne promene, ne samo fizičke, nego i psihičke. Sa jedne strane, period u kome tinejdžeri istražuju, šta oni istražuju? Pre svega vlastiti identitet. Traže odgovor na pitanje ko sam ja. Za razliku od onog perioda kada su bili mali i kada su istraživali pre svega svoju okolinu i na taj način učili, sada istražuju vlastiti identitet. Sa druge strane, ono što je za ovaj period isto tako karakteristično, jesu sva ona pitanja koje postavlja većina roditelja, da ne kažem svaki roditelj. A to je ponekad, da li je to moje dete, ne mogu da ga prepoznam u tom njegovom traženju i istraživanju. Koji je pravi put da ga podržim u ovom periodu? Da li je to da budem strog, da kontrolišem svaki njegov pokret ili da mu dam slobodu? Ali ni jedna, ni druga krajnost nisu pravi put. Jer krajnosti nisu, jer krajnosti uvek imaju neke svoje izazovnosti, da ne kažem posledice. Da li postoji srednji put? Na ta pitanja ćemo pokušati večeras da vam damo odgovor. Iz tog razloga večeras sa mnom jeste Dijana Radojković, pedagog i sertifikovani edukator za roditelje iz oblasti pozitivne discipline. Na kraju večerašnjeg predavanja imat ćete priliku, kao i svaki put, da postavite pitanja. Dijana, izvoli. Hvala, Marina. Dobroveče. Da se čujem. Meni je stvarno velika čast što mi je data ovako velika odgovornost da na današnji dan pričam sa roditeljima tinejdžera i zahvaljujem se Kulturnom centru i Marini Koprivici koji su to priredili. I drago mi je što sam jedan od predavača u ovom ciklusu koji se zove tako dobro i tako mudro, zove se Roditeljstvo novog doba. Zašto sad to spominjem? Zato što sve ovo o čemu ću danas pričati i što ću se potruditi da s vama podelim, zaista je nešto neobično, nešto što je meni bilo prvi put kada sam čula i nešto potpuno drugačije od onog što je opšte važeće, što se priča među ljudima, među roditeljima, nešto što sam slušala ja dok su moja deca bila mala. Uglavnom su to bile neka opšta mesta, eto, deca su se promenila, nije više kao pre, ne znamo šta ćemo s njima, mi nismo bili takvi. Odgovor na te dileme je ni vremena nisu bila takva, kakva su sada. Tako da su se deca promenila zato što su se i vremena promenila. Šta ćemo sad mi roditelji s tim? U tome je stvar i o tome ću danas pokušati da pričam s vama i baš bih voljela kad bi se na kraju predavanja neko od vas javio da pita nešto i da još malo usmeri ovo današnje predavanje. Pripremajući se za ovaj današnji dan, na razne načine sam razmišljala kako da predstavim ovu temu i kako da pomirim neke stvari koje su nekad prilično daleko,
neka naučna saznanja koja sam uspela da pronađem i da otkrijem i da pročitam. S druge strane, život svakodnevni koji vas pre svega najviše zanima i nešto što je praktično, što bi vam poslužilo i što biste mogli da koristite već sutradan u odnosu sa vašom decom, ko od vas ima tinejdžere. Tako da sam napravila jednu kombinaciju, nadam se da će vam odgovarati i da će vam odgovoriti na pitanja koje ste možda imali u glavi kada ste se odlučili da izdvojite današnje vreme i vašu energiju da dođete po ovako kišovito vremenu. E sad, ovako da... Da ne sedim na jednom mestu. Da li me čujete i bez mikrofona? Tako da sam počela moje predavanje sa ovom rečenicom. Ja sam roditelj i želim da ostvari na taj način shvatite da ja danas jesam predavač, pa što se kaže držim reč. S druge strane, isto sam što većina od vas danas prisutnih, tako da to će biti pravac kojim ću danas pokušati da se približim ovoj temi. Dakle, ja sam roditelj dva deteta. Oni su sad već u kasnim tinejdžerskim, da kažem, više nisu tinejdžeri, jer su prešli 20. godinu, ali do juče smo se krčkali u čorbici u kojoj se vjerojatno većina od vas isto krčka. Međutim, razmišljajući o samom početku predavanja, ne mogu da odolim, da ne kažem kako je to bilo kada sam ja donosila s mojim mužem decu na svet i kako sam zamišljala neke stvari i koliko je to u stvari bitno drugačije od onog što me posle snašlo. Znači, kada se dete planira i rađa, svi mi imamo neku fantaziju kako će to biti divno, kako ćemo se truditi da budemo super roditelji, da primenjujemo sve najnovije što možemo da pronađemo o roditeljstvu, o razvojnoj psihologiji. Svako na svoj neki način se trudi da postigne svoj maksimum i da da u stvari svom detetu najbolje što može i u materijalnom, nematerijalnom smislu. I tako deca dođu na svet, prvo nas iznenade, što obično nisu baš onakvi kakvi smo zamišljali. Počevši od izgleda fizičkog, beba dođe i nekako je bude drugačije, bare meni je bilo nego što sam zamišljala. Onda sam tek shvatila da jesam zamišljala to dete. Pa deca rastu, pa prolaze razne faze, pa onda mislimo, jel je ovo teško, jedva čekam da prođe ova faza. Pa onda ovi roditelji koji imaju malo starije desu kažu, aj čekaj, vidjet ćeš sad sledeću fazu, šta je. I tako jedna za drugom fazom lete godine i onda shvatimo da u stvari prava stvar je sad, danas i ovde i da ne bi trebalo u stvari da ništa čekamo, već da budemo prisutni u ovom momentu i da i mi kao roditelji i mi kao ljudska bića, ne samo kao roditelji, smo potrebni toj najvišoj deci danas, a ne sutra kad prođe faza ili kad se malo bolje pripremim ili kad budem bolje raspoložena, bolje naspavana, da izađem na kraj sa nekim problemima. Tako da mislim da manje više svi roditelji imaju slične dileme i nekad su nezadovoljni sobom, nekad sebi čestitaju kad uspeju da savladaju neki problem. Uglavnom, tu smo slični. Tako su počele promene. Napisala sam ovu reč zato što bi mogla nazvati promene sve stvari koje su se desile u stvari i nama unutar mikroporodice moje i unutar nekog opšteg društvenog stanja, barem u našoj zemlji, mogu nazvati tom jednom rečju, tako da su to i promene na nekom opštem smislu, ali su promene koje su se dešavale sa mojom decom, sad pošto danas govorimo o tinejdžerskom uzrastu, baš te promene koje su se desile u jednom određenom trenutku. Ono što mene je strašno iznenadilo je to kako se to brzo desi. Znači, sve ostale promene koje su nastale, ne znam, od rođenja pa do neke 12. 13. 14. godine, nekako su mi bile sporije i imala sam utisak da sam bila spremnija na sve to. Međutim, promena koja je mene onako pogodila kao grom iz vedrog neba, to je ta promena koja se desila u letnjem raspestu između 8. razreda i srednje škole. I pošto je moj sin starije dete, onda sam nekako na njemu sve to učila, a posle ćerka koja je nešto mlađa, malo sam bila spremnija i čvršća. Međutim, onaj utisak da je moj mali maturant otišao na proslavu male mature, na kraju 8. razreda, kao jedno biće, a vratio se posle raspusta 1. septembra kao sasvim jedno drugo biće, počeoši od toga da se fizički promenio, da je promenio glas, da je mutirao, da je počeo da govori iste čudne reči ulične, naravno,
i da je taj raspust u stvari manje više proveo više van kuće nego kod kuće. Tako da mi u stvari nismo ni mogli da pratimo te promene svaki dan, jer smo ga u stvari malo i vidjeli. I kad je krenuo u srednju školu, mi smo shvatili da mi živimo kao neki stranci i u jednom trenutku smo shvatili da se ne poznajemo. S druge strane, kod njega konkretno se desila ta promena da je on postao tinejdžer i da ga sve zanima osim kuće i porodice, naravno. Pa smo se mi tu našli u čudu, i moj suprug i ja, i mi smo negde ozbiljno pogrešili, nešto se desilo, mi smo se trudili, a mi dobijamo sad nešto sasvim drugo što nismo očekivali. I naravno, pokušavajući sa njim da ostvarimo komunikaciju, ni to nije išlo. Tako da je naišao jedan neprijatan period ćutanja, mimoilaženja po kući i snalaženja. I sve dok, na moju veliku sreću, nisam naišla na izvore o kojima ću danas pričati, literaturu i koleginica Žana Erdeljan, koja je isto bila na jednom predavanju, bila predavač, je naišla na jako dobar izvor. To su sadržaj iz pozitivne discipline. Tad smo počeli da sarađujemo zbog profesionalnih naših planova. Međutim, naravno, kao što bilo šta što čovek čita, pogotovo psihološke literature, sve je vrlo primenljivo i na lični život, tako da sam počela uz to učenje da shvatam gde sam ja tu svemu tome, u stvari da nije stvar u njemu, to mom sinu, nego u meni. I to je to. Znači, mi moramo da pratimo njihove promene i da hvatamo korak sa njima. Ja to zamišljam kao, ne znam, ide autobus i sad vi hoćete da stignete na taj autobus, a on se polako zaustavlja i vi uspevate da uđete kroz vrata, međutim, taj autobus nekad jako brzo ide i ne možete da ga stignete, pa možete i da padnete. Tako da, mi kao roditelji, u stvari, mi moramo da se prilagođavamo njima, a obično nekako spontano mislimo da oni treba da se prilagođavaju drugima, to ste nama. Pa sam počela da učim o tinejdžerima, onda sam shvatila da treba da učim o sebi ili o meni kao roditelji. I ako neko treba da se menja, to smo mi. Roditelji o tome tako ne vide, ne razmišljaju na taj način, jer mi smo već zrele osobe i naše promene ne idu tako brzo, naravno. Mi smo to prošli. A nekako smo i vrlo brzo zaboravili da smo i mi bili nekad tinejdžeri. I u nekim trenucima, kad je meni bilo kao roditelju teško, jednom sam se setila, Bože, pa ja sam to slično isto radila mojim roditeljima, koji su se isto, naravno, ljutili na mene. I onda sam shvatila da u stvari se samo ponavljaju, jedino što mi više nismo u tim cipelama, mi smo sada odrasli, imamo 40, oko 40 i nešto godina, a oni su sad ono što smo mi bili pre 20 i nešto godina, tako da brzo se stvari zaboravljaju, a stvari se menjaju. I sad, tome, ako dodamo vreme koje se toliko promenilo i koje se menja mnogo brže nego, recimo, kad smo mi bili mala deca, promene jesu bile prisutne, ali su se nekako polako odvijala, ako se neko od vas seća televizijskih programa, koliko je bilo uopšte programa, kakav je program bio. Novine su se čitale tada, sada manje. Život je bio sporiji, radno vreme je bilo drugačije, mi smo u tom nekom dobu odrastali sa našim roditeljima i to je išlo, jeste uvek nešto novo stizalo, nešto novo, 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 ali to su stvari koje su išle nekim finim tokom i mi smo uspevali, i mi kao tada tinejdžeri i naši roditelji kao 40-godišnjaci, da uhvatimo korak s tim promenama i da im se polako prilagođavamo, nešto nam se sviđa, nešto nećemo prihvatiti. Išlo je nekako, barem ja sam imala taj utisak, normalnije. Sada ovo vreme, ako se setite pre 5 godina svog života, ne znam da li neko se bavi tako razmišljanjem, i današnjeg dana to je kao da je prošlo 20 godina. Počevši od elektronskih naprava kojima smo okruženi, telefonima, evo ovaj moj telefon, sad sam se setila, mislim da sam ga jedno pre 4 godine dobila od firme, koji kad padne ne može ništa da mu bude, super. Međutim, to je sad jako zastarelo i moje deca se naravno meni smeju, šta ti je to mama. E onda sam dobila ovaj telefon što se dodiruje i koji ima u sebi internet i sve, znači ja mogu da ga koristim kao kompjuter, meni to bilo otkriće. Ali to se isto desilo za godinu, dve, ta promjena i dešavaće se. Sad pričam nešto što je trivialno, što nama nije bitno u ovom momentu. Međutim, naša deca koja su u tom uzrastu, koji su vrlo osetljivi na te promjene, jako im je važno da hvataju korak sa tim promjenama, da bi bili kao drugi njihovi vršnjaci, oni to munjevitom brzinom prihvataju. A mi se opiremo, mi nešto ne bi. Ja sam dugo rekla, neću ja te pipkave, tu je jako osetljivo za mene, tu ću ja pokvariti. Međutim, evo, dolijela sam. Dobar je, može da posluži.
Međutim, naši tinejdžeri od prevashodne važnosti im je da budu kao ostali. Zato da ne bi bili kao drugi. I to je jedan paradoks koji sam pronašla naravno u literaturi tako lepo rečeno. Znači, kada je Jesper Juhl, koji je jedan od autora koje mi poštujemo i čitamo, on je psihoterapeut i pedagog i tako dalje, dolaze mu tinejdžeri na individualne konsultacije, savjetovanje, jedan dečko je došao kod njega u ordinaciju i onako obučao na farmerice, ono što visi ovde, pa pocepano, pa sve tako, i sad on ga gleda, kaže, ajde mi ti sad objasni, zašto svi tako nosite te takve ružne farmerice pocepane? A on dečko kaže, bože, pa zato da izgledam kao drugi, da ne izgledamo kao ostali. Naravno, kao drugi mislio na svoje drugare tinejdžere, a ostali smo mi, sve to odrasli. Njima je bitno da izgledaju drugačije, iz polja da izgledaju drugačije, da bi dokazali da su oni neka posebna bića koja su odvojena od svojih roditelja. I recimo uzrast od 2-2,5 godine, obično se kaže to je faza, ne faza ili deca kada su u nekom otporu, kažu da je to mali pubertet. Kada ono dete progovori, pa sve viče, ne, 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 neću, ja ću sjam, a ne zna još baš sve sam, a ne znam, nudite mu čokoladu, on viče, neću, uzmi, pojede je. Samo je bitno da je rekao neću. To je tako taj mali, tako ga zovu, pubertet, međutim, ovaj veliki pubertet, u stvari to je isto, samo na nekom drugom nivou i na nivou mnogo većih sposobnosti, naravno, momak, devojka od 14-15 godina u suštini bi mogli da žive sami i da se hrane sami. I da osnuju svoju porodicu. Nekada su se ljudi ženili sa 14-15 godina i donosili decu na svet. I živali odvojeno od svojih roditelja. Biološki, ljudski rod jeste predviđen. Znači, šta je u stvari pubertet? To je jedna promena na hormonskom, pogotovo nivou, kada žensko telo je kadro da iznese trudnoću, da muškarac može da oplodi svoju ženu i da imaju zajedničku decu. A to nama sad, kada ja to izgovorim, verovatno vam je strašno kada to se samo kaže kamoli da dođe do ostvarenja. E sad, naše društvo, ne mislim samo na Srbiju, nego na ceo većinu sveta, je u situaciji da mnogo duže deca ostaju sa svojim roditeljima, fizički neki ne, neki se odvajaju, ali ne osnivaju odmah svoje porodice, nego što je to bilo ranije. I to je dovelo do toga da nama pubertet ili adolescencija traje mnogo duže nego što je to recimo bilo pre 100 godina. Još jedan autor kog bi volao da spomenem, zove se Daniel Siegel, on je u svojoj knjizi napisao da je nekada adolescentni period trajao 2 godine, jer se tada, prosto i verovatno i hormonski i biološki, bilo drugačije. Devojčice su kasnije dobile prve menstruacije i tako dalje. Pa je to bilo negde oko 15. 16. godine, koje se završalo sa 18 godina, su se tad već udavale i rađale decu. I to je bilo 2-3 godine trajao pubertet i zato otud je ono naše pitanje, Bože, nekad nije bilo puberteta. Stalno sad svi nešto spomenju pubertet, a nekad ga nije bilo. Bilo ga je, samo što je to tako brzo prolazilo i drugi je pogled bio na odrastanje sasvim drugačiji. Nije se toliko pažnje poklanjalo, nekako je sve išlo svojim tokom i ponavljalo se iz generacije u generaciju da se ljudi nisu s tim bavili, ali je bilo. Međutim, danas nama da devojčice ulaze pubertet, taj aktivni već 11-12 godina, a kad nam odlaze od kuće? Sa 30, na primjer. Sad, kad vi pogledate 30-godišnji život nekog mladog bića, njemu je više od polovine života do 30. bilo u periodu adolescencije i puberteta. I zato je jako važno da se bavimo sa ovom pojavom, zato što tim pre što smo svi zajedno, većinom, pretpostavljam vas, živi sa svojom decom još uvek, i delite istu kuću, delite porodicu, delite dobro i zlo, delite i loše i dobre trenutke i uopšte ne treba da vam bude svejedno kako ćete provesti ove dane, kako ćete provesti ove godine dok oni stvarno ne odlepršaju vaše gnezde i ne osnuju svoje gnezdo i nađu svoje ptičice. Jer je to velik deo vašeg života i veliki važan deo njihovog života. Tako da su stare metode kojima su se naši roditelji služili. Ako se sećate, možete sami da kažete glasno kako su se naši roditelji sa nama snalazili. Sve je dobro kad je dobro, kad nije dobro, onda dobijemo zabranu izlaska, vika, grdnja, razno razne kazne, oduzimanje privilegija, ucena, pretnje i onda se tinejdžer ne osjeća baš najbolje. Osjeća se u stvari nesrećnim zato što pričala sam puno sa tinejdžerima i ne govorim na pamet.
zato što se onda osjeća neshvaćenim i obično kaže ti matorci pojma nemaju o čemu se radi. I ispadne da stvarno ne znamo. A oni na skateboardu drže ravnotežu i konce svojim rukama. I onda to koristimo, te neke stare metode. A s druge strane, kad pričam s roditeljima, šta biste najviše volili da naučite vašu decu, između ostalog razne stvari kažu, ono što bi ja istakla danas, to je odgovornost. Kažemo kako su neodgovorni mladi ljudi, kako ne završavaju svoje obaveze, kako kasne, kako neće da ustanu ujutru, kako ne uče na vreme, kako dobiju loše ocene i tako dalje. I to sve zajedno bi mogli nazvati neodgovornim ponašanjem. Međutim, šta se dešava sa ovim starim metodama kojima su se služili naši roditelji i kojima naravno se služimo i mi kao roditelji sada, mi oduzimamo odgovornost toj našoj deci. Jer ako dete ne uradi nešto dobro u školi, dobije jedinicu i mi ga kaznimo, onda ko je onda odgovoran? Ko preuzima odgovornost sa sebe, dete ili roditelj? Šta mislite? Na kome je odgovornost onda za tu ocenu? Ispada da je odgovornost na roditelji. I šta onda dete radi? Sledeći put uradi isto to. Ne zato što ono želi da dokaže to, nego to prosto dođe tako samo po sebi. Ako je mama preuzela odgovornost za moje ocene, time što me kazni kad ne uradim dobro ili dobijem lošu ocenu, onda ja ne moram ni dalje da učim. Jer to nije moja odgovornost. Deluje i to paradoksalno, ali to je tako. Onog momenta kad to shvatimo mi kao roditelji, da ne treba da preuzimamo njihovu odgovornost, i u stvari to je jedna od alatki pozitivne discipline koja je sad meni omiljena, zove se puštanje. Jer ono što će vas možda obradovati, ja se nadam da ću vas sad obradovati, vi ste već jako, ako ste sad svi ovde roditelji, tineđera, manje više, puno uradili s vašom decom do ovog trenutka. I sve ono čega se pribojavate, da li ste dovoljno uradili, vi ste već to uradili. Problem je samo u tome što treba da ih pustite da se to vidi. A to ćete uraditi kad se izmaknete od njihovih odgovornosti. I kad to posmatrate sa strane, ali ste tu prisutni kad god im zatrebate da ih podržite i da ih ohrabrite, da im pružite što god treba, ali ne na taj način da preuzimate odgovornost na svoja leđa za njihove postupke. Jer, shvatate sad, njihovi postupci su njihovi postupci, a ne vaši. To oni hoće da vam dokažu. I zato nastaju svađe u porodici, da razumevanja, pa se začuti, pa se mesecima niko ne razgovara ni sa kim. Zato što se oni ljute na svoje roditelje, što uzimaju njihovu odgovornost iz njihove ruku. Oni hoće da budu odgovorni, a mi im ne damo. Ne namerno, nego slučajno na taj način što preuzimamo odgovornost na njihovim postupcima. I onda se posle žalimo kako su neodgovorni. Evo još jedan primer, isti taj Jesper Jul je pričao o svom sinu i kaže ovako, u jednom intervju je pričao, kaže evo šta se desilo sa mnom i s mojim sinom. Nikako nije hteo da ustaje ujutru. Nije mogao niko da ga razbudi, on ode 10 puta ga zove, ajde zakasnit ćeš, ajde u školu, 16 godine tada imao sin. Kaže, to je bilo strašno, svaki dan sam imao dramu u kući. Niti sam ja odlazio posle na posao raspoložen i on je odlazio besan. I svaki dan ista scena se ponavlja potpuno ista. I on je samo jednog dana rekao svom sinu, slušaj sine, razmislio šta će sad s tim, jel? Naravno ne ujutru, nego posle podne i rekao ovako, slušaj sine, dosta sam te ja budio za školu. Hvala ti što si mi poklonio toliko poverenje da sam te ja do sada budio za tvoju školu. Hvala ti na tome. Sada vidim da mi to više ne prija. Nije mi lepo u tome zato što se stalno sukobljavamo. Od sutra ćeš sam da se budiš i da ideš u školu samostalno. Imaš svoj sat, navi sat i ustani. Hvala ti i srećno ti bilo. Šta mislite šta se sutra da desilo? I? Da, a ona i sledeći dan? Više se nikad nije desilo da je zakasne. Nikad. Jer je tada njegov tata njemu vratio odgovornost njemu u ruke. I onda je on, kad se našao sa svojom odgovornošću, suočen, shvatio, pa ja stvarno moram ići u tu školu. To je ono što sam malo pre rekla. On je već do te 16. godine usvojio taj oblik življenja i usvojio te poruke od svojih roditelja da se u školu ići mora. I tu nema diskusije. Ono što je falilo samo to da se pusti da dete samo radi. A šta ako bi nastavio da se ne bude? Pa probajte. Što trajno da izostaje iz škole? Probajte. Taj sistem ne bi dobao do rezultata. Šta
Pa ja sam imala baš jedne roditelje kod mene na razgovoru koji su, ne tako, ali malo drugačije je bio problem. Došli smo do toga da dete nije išao u školu u koju treba da ide. Znači, to je malo ozbiljniji paket problema i ja shvatam šta me pitate, ali ne mogu da vas lažem, prosto ću da vam kažem. Postoje deca koje upišu srednju školu, sad govorim o stvarno jel o tom uzrastu, ne zato što su oni to izabrali, nego što ih je to navelo društvo ili su roditelji insistirali u najboljoj nameri da je taj ta škola najbolja za vaše, za njihovo dete. I dete se našlo u toj školi neko vreme, uspevalo, trpelo i prekipelo. Onda treba razmišljati o promeni škole. Mislim, to ja sam svesna što vam govorim, ali mislim da je to manje zlo nego da se to tako nastavi, jer ta bitka se nastavlja između roditelja i dece i pokvare se odnose između roditelja i dece, a to vam treba za ceo život. Škola dođe i prođe. Ima ova, ima ona škola, ima ovaj fakultet, ne ima fakultet, ima posao. A roditelji i deca su bića koja treba da ostanu u nekoj zajednici, ili tako? Čak i kada odu od svoje kuće, treba će im roditelji. Ja imam primjer, moj brat je 12 godina, nije baš kineđer, ali ulazi u taj period. Mi imamo problem s njim što on oko domaće laže, na primjer, da nema domaće kad ima. I sad ne znamo kako to da rešimo. On dođe kući, kaže nema domaće i onda jednom propusti da dobije on jedinicu što nije uradio domaće, ali na to njega ne utiče. Je li on osmi razred? Koliko je bilo? Sedmi. Šta mislite? Koji je odgovor na vaše pitanje? Vi ste sestra? Da. Mislim da to treba roditelji da razmisle o tome, ali isti je odgovor. Isti je. Deca počinju da lažu kada mi njih primoramo na to. Jer tražimo od njih nešto što oni ili neće ili ne mogu da pruže. Iz određenih razloga. Sad bi ja trebala da uđem u celu vašu porodicu da vidim sve ostale faktore. Ne mogu ovako da vam odgovorim jednoznačno, ali principijalno to važi za svako dete. Deca su uvek u pravu. I onda kad je nama neprijatno s njima, i tada su oni u pravu. Jer oni svojim ponašanjem pokazuju da smo mi negde nešto ili previše dali ili smo premalo dali. Uglavnom je to prezaštićivanje. I oni se onda opiru, oni moraju da pokažu svoj otpor i da nam pokažu, alo, stani, ja sam živo biće, imam misao, imam moj mozak, imam moje telo, imam svoju budućnost. Koliko god to delovalo čudno, oni su još suviše mladi za čitavu svoju budućnost. S druge strane, dato im je da na pragu osmog razreda i srednje škole biraju svoju buduću profesiju. Pa svi kažemo, dosta je to rano. Jeste rano, ali je to tako. Onda je ono, to dete stavljeno u situaciju da bira svoju čitavu budućnost, a ovamo se ponašamo prema njemu kao da je mala beba. Polažu vozački ispit već sa 17 godina. Sa 18 godina mogu da biraju, išli su sad na birališta juče. Oni koji su napunili 18, je li tako? A kad se vrate kući, onda sve je drugačije i jeste malo pre mogao da bira svoju vladu, države Srbije, a sad ipak dalje mamina beba. E sad, ono što samo kratko. Znači, nešto o mozgu ima toga mnogo više, ali ću samo da spomenem neke stvari koje bi trebalo da imamo svi na umu kad razmišljamo o tinejdžerima. Zašto sam uzela ovaj znak? Njihov mozak je u velikoj rekonstrukciji. I radovi su u toku. I kada su radovi u toku na ulicama, stave onu žutu traku i moramo da obiđemo. Zamislite sad vaše tinejdžere čiji je mozak u toku radova. Pa malo ih moramo zaobići. Ne mislim bukvalno. Mislim na to da moramo imati razumevanja za te promene koje se u njima dešaju, koje ni njima nisu jasne. Njima se desi promjena raspoloženja od super, hiper, raspoloženo, odjednom počinje da plače ili da pada u depresiju ili da se ljuti. To su promene, minuti su u pitanju. Mi onako ostanemo šokirani. Šta je sad? Kako sad da se ponašamo? Sad ovo, sad ono, to su uglavnom iza toga hormoni, hormonski neki burni procesi koji se dešavaju u njihovom telu, oni to ne znaju. To se njima prosto desi. I sad zamislite kako im je teško njima, kad mi još kao reakcija na te njihove promjene počnemo se čudimo, da se ljutimo, da ih grdimo, a oni ni sami ne znaju šta im se dešava. Pa su onda duplo frustrirani. Zato bih volila da danas ponesete sa sobom taj neki utisak, malo više strpljenja u toku individuacije. Individuacija, to je ono što sam malo pre objašnjavala. Oni imaju važnu potrebu koju moraju da zadovolje, to jest moraju da dobro pokažu svetu oko sebe da su oni posebna individua.
I zato otud njihovo čudno oblačenje, pa onda imaju te, ne znamo, nekad u naše vreme bilo darkeri, pa bili neki kremaši, ko se toga seća. Pa onda ako si darker, moraš obući sve crno, to nema. I onda one cokule su bile, šta ja znam, frizure čudne, napred duže, nazad kraće, neki repovi, minđuše. Oni, kako sam rekla, kremaši su bili kao fino obučeni, neki sa kojčići i tako sve. U to vreme tako bilo, jel? Pa su bili rokeri, pa ovi poni. I uglavnom, svako od njih, neko je smislio naziv, smislio styling i osmislio, onda su se tu deca priključivala i imali su svoju grupicu. Zato da pokažu da su bitno drugačiji od odraslog sveta. I oni jesu bitno drugačiji iznutra, jer u toku individuacija. I oni to moraju da pokažu. Oni u stvari nama sve kažu. Time što se tako obuku čudno i neobično, oni nama pokazuju, ajde malo polako, ajde malo polako, mi smo sad nekako malo drugačiji. Morate malo razmisliti kako ćete s nama pričati. Ne možete tako baš na prvu loptu izricati presude, kazne, grdnje, ucene za naše ponašanje. Ajde malo još jednom da razmislite. Možete, moj sin je umeo jednom da mi kaže, tako sam ja htela da se pravim pametnom, pa sam izricala razne mere vaspitne, a on meni samo dođe i kaže, mama, možeš ti to i bolje. I ja stanem i mislim, možeš ti to i bolje. Ja kažem, Boga mi, idem da čitam dalje, nisam sve dobro savladala, ova lekcija mi nije, nisam je dokrećila, vratit ću se ja bolja, naš odnos, i to jeste sada bolje. Integracija govori o tome da se centri u mozgu, pošto se mozak strahovito razvija u tom periodu pogotovo, mora da se povežu, razni centri i da se, u stvari, to je integracija povezivanja leve i desne moždane hemisfere, znači strahovito burne stvari se dešavaju u njihovom mozgu. To će se završiti negde oko 20. neke godine, ali tad baš između 16. i 20. se dešavaju te ogromne promene i na fiziološkom planu. Orezivanje, to je isto jedna stvar koja je jako zanimljiva, kad sam je pročitala, shvatila sam koliko je važna. To je jedna osobina da se nervne ćelije... I znate da su nervne ćelije jedine ćelije u ljudskom organizmu koje ne mogu da se obnavljaju, koje ne mogu da se ponovo aktiviraju ako se jednom ugase. E sad, pod uticajem onog što čovek radi, baš u ovom uzrastu pogotovo, to je presudno za određene centre u mozgu, to je nervne ćelije, da li će opstati ili će se osušiti. Kao što grane, kada, ne znam ko zna malo o biljkama, treba da se orezuju voćke u nekom periodu godine da bi bolje rodilo i tako dalje. To je otprilike isto, sad to se i zove orezivanje, se dešava sa nervnim ćelijama u mozgu čoveka baš u ovom uzrastu. Što znači, na primjer, neko uči jezike u tom periodu, ide u lingvističku gimnaziju i nauči nekoliko jezika i to će mu ceo život trajati, ali zato se ne bavi mnogo, recimo, mašinstvom ili elektronikom. I onda oni centri ili one funkcije koje su presudne za ovu sposobnost elektronsku se polako gase i nisu, Bog zna kako, aktivne u tom nekom. To se recimo sa mnom desilo, ja sam zato duduk, ne znam. Zato moj muž, šta god mu pokažem, on sve zna da uradi. Ali kad treba da pričamo, onda je obrnuta situacija, ja mogu da pričam, a on ne voli mnogo da priča. Prosto su se tako, on je išao u mašinsku školu, ja sam išao u Karlovačku gimnaziju. Nisam išla tamo zato što je to daleko od kuće, a možda i zato. Nego zato što mi se sviđalo ono tamo što se uči, a sviđalo mi se zato što sam očigledno imala neke dispozicije ja, da bi bila to i kasnije profilisala se u ovu moju struku kojom se danas bavim, a neko drugo se profilise ovako. I onda normalno da neko ko recimo ne bavi se jezicima, pa dođe negde sa 50 godina u situaciju da mora da uči jezik zbog posla, onda se muči živo. Namuči se da nauči, na sad je recimo ruski, čujem i kineski sad već nastupa kao bitan jezik za poslovni svet, pa mnogi idu, moraju da nauče ruski. Imam jednog prijatelja koji je krenuo na kurs sa 55 godina. Uči, čovek vredno radi, ali teško mu je. Hoću da kažem, zato što je pravo vreme za to učenje tamo negde u ranim godinama. Tako i još mnogi drugi funkcije. E sad, otud u stvari ta profesionalna orijentacija nastupa sa 14, 15, 16 godina, kad u stvari bi trebalo, i to je dobro, da se deca profilišu u tom smislu koje funkcije treba da se što više usavršavaju, koje funkcije će ostati malo zapostavljene, jer ne možemo svi sve znati i ne treba. E sad, zašto sam napisala ovu reč mostovi, ovu rečenicu mostovi obale? To je asocijacija na naše odnose s našom decom. Kad su bili mali, ako se sećate, kad su prohodavali. I sad dete prohodava, ja sam moju decu vodila za prst, naravno,
Posle su mi rekli da ne treba, ali ja sam mislila da moram. I ja sam onda živo se ceo dan lomila preko njih, jedno i drugo, posle, da bi prohodali. I naravno da sam željno očekivala kad će sad da mi puste te moje prste i da krenu sami, pa su rekli 5 koraka, to mi je neko rekao, da je to onda znak da je dete prohodalo, ali 2 je malo. I ja sam nabrojala 2, ja od treće, uhvatio se, nije dobro. I tako ja čekam, naravno se desi taj 5. korak, to je bio razmak odavde do ove stolice, ne mogu zaboraviti, taj trenutak bio revolucije. I mi smo u stvari, ja i moj suprug se nadali kako, ajde sad da udaljimo malo nameštaj, da nema zašto se uhvati da bi vežbao to. I sad kada, sad je to slatko i simpatično, kad se setimo naših tinejdžera, isto to se dešava i sa tinejdžerima. Samo ne na planu hodanja, nego na planu osamostaljivanja i pripremanja za budući život. Moramo da im pustimo te prste da hodaju sami. Moramo malo da razmaknemo obale, jer mi smo ti mostovi koji povezuju dve obale. Mi smo most. Pa most treba da bude sve duži i duži, da bi oni imali više prostora da isprobavaju svoju samostalnost. I da vide ko su. Jer dok smo mi blizu njih, to je kao kada uzmete svoj dlan, pogledate jako blizu, malo šta vidite. Kad ga udaljite, onda vidite sve ove šare. Tako isto naša deca moraju malo da se odmaknu od vas, da bi videli gde su oni, ko su oni, a i onda mi bolje vidimo njih. Kad smo previše blizu njima, ne vidimo ništa. I evo, ovo su jedna od glavnih saveta koja bi dala svakom roditelju, ne da kontrolišemo njih, nego svoje ponašanje. Jer mi ne možemo da kontrolišemo drugi, možemo da kontrolišemo svoje ponašanje. A naše ponašanje kao reakcija na njihovo ponašanje obično nije ono što njima treba. Ako se raspravljamo, pa krenu reči da lete, mi onda radimo isto što i oni, tako? A oni u stvari kad se raspravljaju, kao da nam poručuju, ajde budi velika mama ili veliki tata, ajde napravi negde granicu, pokaži mi kako to se radi. A mi se upalimo, pa samo nastavljamo i pretvorimo se ono bla, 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 bla. I šta se desi? Ništa se ne desi kako treba. Oni ništa ne nauče. To jest nauče da se ne možemo kontrolisati. Ako hoćemo da naučimo decu kako da oni kontrolišu svoje ponašanje, a to im je jako teško u ovom periodu, onda mi prvo moramo da uspostavimo kontrolu nad našim ponašanjem i da pokušamo da se obuzdamo, da ne reagujemo na prvu loptu. Oni se ponašaju vrlo nekad izazovno, provokativno, namerno. Govore neke grozne reči, nama upućuju. I onda mi to shvatimo lično i ne možemo da verujemo da nam se to dešava, kako smo mi sad poniženi, jer smo mi to zaslužili, toliko smo se mučili za tu našu decu. Oni nam ovako vraćaju. A oni u stvari hoće da nam kažu, ajde sad da te vidim, kako ćeš sad? I mi ne odigramo igru kako treba, jer nismo vežbali. Nije nas niko tome učio. U naše vreme nije bilo takvih sukoba. I nismo ni videli, ja se sećam mojih roditelja, oni su vrlo retko sukobljavali pred nama. Ili skoro nikad. Jer tad je vladala neka ravnoteža u smislu ono što je mama i tata, to je iza zatvornih vrata u spavaćoj sobi, a deca su posebno. I mi nismo znali kako oni žive. Ja nisam videla model kako se uopšte s nekim raspravlja. Ja to nisam naučila moje porodice, ja to sad moram da učim. Međutim, vremena su se promenila. Sada roditelji zajednički donose odluke. Ne donosi odluku tata, pa mama posluša, pa onda deca poslušaju. Nego mama i tata zajedno ili se i posvađaju ili raspravljaju i na kraju ipak urade neku zajednički dobru stvar, bez obzira kroz kakav proces je to prolazilo i deca gledaju, ha, oni pričaju, raspravljaju i nije uvek baš kako tata kaže, a nije uvek ni kako mama kaže, nego nekad je ovako, nekad je onako. Iz toga što oni nauče da nema modela poslušnosti. A mi tražimo da nam deca budu poslušna. A gde su oni to videli? Oni su videli da postoje neka komunikacija, kakva god ona bila. I onda mi tražimo deca da budu naši poslušnici, a mi nismo nikom poslušni. Možda na poslu nekom gazdi, pa posle drobimo kad dođemo kući, kad smo ljudi. Ali oni to ne vide. I onda oni nemaju taj model poslušnosti, nemaju od koga da ga usvoje. I hteli mi to ili ne, mi moramo da sa njima radimo kao sa sebi, ne jednakim, nego ravnopravnim bićima. Oni nisu jednaki i nismo potpuno isti. Mi smo samo ravnopravni. Oni imaju pravo
da na svoje samopoštovanje, na naše poštovanje prema njima, a imamo pravo i mi na svoje poštovanje od njih. Znači, to su neki ravnopravni odnosi međuljudski koje oni treba da uvežbaju dok su još kod vas, da bi to posle mogli da koriste u nekom stvarnom svetu kada stupe sami. Pozitivna disciplina, ponovo ću da istaknem, rodonačelnik pozitivne discipline je Jane Nelson. Ona je napisala preko 40 knjiga. Najvažnija knjiga za današnji dan za ovu temu je naravno pozitivna disciplina za tinejdžere. I naravno da sam tu knjigu ponovo sad iščitala pre neki dan, spremajući se za ovo predavanje, pa sam pronašla jedno mesto koje je bitno da vam kažem. Mnogi roditelji misle da su zakasnili i da su deca već porasla i da više nemamo šta da radimo. I jedna majka je baš njoj pisala, kaže šta sad da radim, ja mislim da sam puno pogrešila i toliko sam se već ogrešila u moju decu da stvari više nazad nema. Međutim, ona vrlo ohrabrujuće kaže na kraju knjige, ne, nikad nije kasno, dok god živite suživot sa svojom decom, vi gradite vaše odnose. Kakvi će biti ti odnosi, zavise od svakog Božijeg dana koji provedete zajedno. Prema tome, ako vam nije svejedno kako vaš život prolazi i kako njima život ide, onda naravno da nije nikada kasno. Tako da ja vam preporučujem, između ostalog, što sam pre rekla, puštanje, a ovo što sam ovde nabrala, specijalno vreme, mislim sve spada u jednu, prosto jednu grupu alatki, specijalno vreme, pažljivo slušanje, slušanje, slušanje i reflektivno slušanje, a puštanje sam već pričala. To su alatke pozitivne discipline koje ja, evo, vam ističem, ima ih mnogo, naravno ja sam samo neki izdvojila, koje mislim da su vrlo jednostavne i da možete već danas da ponesete kao utisak sa sobom kući. Nekad možda se vama čini da deca neće da pričaju s vama. Ne znam, je li ima neko taj utisak? I da ćute, i da pričaju samo svojim telefonom i stalno su nekim tim napravama, a vi nekako prolazite, tu ste da ih nahranite, da operete, sklonite, a oni se bave nekako svojim životom i kao da nema tu mnogo komunikacije. I ja sam dugo lupala glavu, šta znači sad to, kaže, specijalno vreme kad moja deca nemaju to vreme, nikad nisu tu. Onda sam se malo bolje prispitala, shvatila sam da jesu oni nekad tu, ali ja se onda bavim nekim drugim stvarima, jer moram ovo, moram ono, ko svi ovde u Srbiji, žene su uglavnom i domaćice, pa kad dođem kući imam brdo posla koje treba uraditi, koje drugi niko neće uraditi. Onda sam shvatila da moram sve to da ostavim, kad se moje dete pojavi, sve isključim na pola i sedim. I onda sedim. Ali ne sa pitanjem kako je bilo u školi. Znate kako je isto jedan, isto sam našla u jednoj knjizi jako dobro rečenicu, dete dolazi kući i kaže, ulazi u stan, a tata viče, i kako je bilo u školi? A on viče, kaže njemu, zašto tako sa mnom razgovaraš? Znači, počinje odmah svađa. Ovo je samo pitao kako je bilo u školi, a on je to shvatio kao napad. Zašto? Zato što je u stvari to pitanje, ako ćemo iskreno, iza stoji, koje si ocene dobio? Nemoj moliti da je neka dvojka, trojka, ajde da budu sve dobro. A bilo je pitanje samo kako je bilo u školi. Pa oni su pamet. Oni znaju šta mi njih pitamo. Mi mislimo da smo zabašurili, a naše očekivanje jesu iskreno takva. I oni to shvate kao da se mi ne zanimamo za njih. Kao ljudska bića, mi se zanimamo za dnevnik i njegov broj u dnevniku. I koje su tamo ocene i da li je slago će imati domaći. To nas zanima. A njega to zanima poslednji u redu događaj. Poslednji. I mislim da i tada dete u pravu, jer trebalo bi, ako ih volimo, da nas zanima pre svega on kao ljudsko biće. A ne svakodnevni život u školi u smislu ocena. Pre treba da ih pitamo kako je bilo na velikom odmoru. S kim si se vratio kući? S kim si pričao? Malo si se zadržao, to znači da ti je bilo lepo. Ne, gde si do sad? Ili tako? Ako se setite sebe, najlepše vreme koje smo proveli je od škole do kuće, pa se to nekad oduži po sat vremena. Ja se sećam tih trenutaka kao najlepšeg perioda moje te neke rane mladosti. Kad smo čučorili, pa od ovog ćoška, pa pratimo jednu drugaricu, pa se vratimo onu drugu da ispratimo. Pa nikako da se vratimo u kući, jer u stvari poenta je da se družimo. Škola, to nije uopšte bilo bitno. Nismo se zadržavali. I sad... Ali roditelji često misle, evo, ne znam da li ćete se složiti, da dokod je uspeh u školi taj koji jeste i nema popuštenja u školi, da su stvari pod kontrolom. I otuda pitanje kako je bilo u školi. Mi se slažete?
A upravo na kontrolu su, da, naročito alergični, bilo koju vrstu kontrole. Tako da, jednostavno shvatimo jednu trenutku da ne možemo tako lako s njima i tako površinski da komuniciramo, da moramo da razmislimo svakoj reči koju uputimo tom našem tinejdžeru, a to ne samo zato što ih bezgranično volite, kao i onda kad ste ih rodili, nego zato što svako ljudsko biće zavređuje puno poštovanje. I ono ljudsko biće koje dobije jedinicu u školi, koje dobije peticu u školi. I koje je bilo danas uspešno i koje nije bilo danas uspešno. Jer vi ste ta sigurna luka koje se oni vraćaju. I kako ćete ih vi dočekati kući posle jednog teškog dana, jer njima nije lako kad dobiju loše ocene. Iako oni to tako odglume, kako možeš misliti? Ne. Oni se isto nerviraju. Ako ih mi dočekamo još tako na nož, onda oni nemaju kome da se obrate. I šta se dešava? Onda se oni odbiju. I dešava se, ja nisam tela mnogo da vas s tim plašim, ali zaista ima toga dosta, jednostavno malo po malo otisnu se preravno na ulicu i tamo ih dočekaju raznorazne skupine, izazovi, neprijatne stvari i da sad ne idem mnogo daleko u crne neka predviđanja, mislim da niko od vas nije u toj situaciji, ne biste danas sigurno sedeli tako fino sa nama. Ali to postoji. Onda se nekad pitamo kako su sad ta deca tako skliznula. Pa tako, iz najboljih namera nekad roditelji jako mnogo greše. Ne zato što ne žele svom detetu dobro, nego zato što nemaju dovoljno informacija, jer su se promene desile strahovito brzo, zato što se teško dolazi do pravih informacija, zato što nas često odvedu sa pravog logičnog puta razmišljanja neke druge informacije, tipa pa u naše vreme nije bilo tako, pa im oni da slušaju, pa moramo mi njih da kontrolišemo, mi nismo dovoljno dobri roditelji ako ih ne kontrolišemo dovoljno, a upravo kontrola njih odbije od nas. A nama je najvažnija, mislim da ćete se složiti, da ostanemo u komunikaciji s našom decom po svaku cenu. Da ostanemo blizu njih, da se ne desi taj prekid, cut off. Mi jedno, oni drugo i živimo kao neka dva paralelna sveta, da ni ne znamo ni gde smo, ni kad smo došli, ni kad smo otišli. Odnosno da nam se dete vrati i da nam kaže mama, sad mi treba pomoć, sad mi trebaš ti. Ključna reč je poverenje. Poverenje je jel, osnov svakog odnosa, pa i tog odnosa u roditeljstvu. I mislim da svakog nas kao roditelj treba da izgradi poverenje i da dete ima slobodu da se obrati roditelju. Tako je. A kako nastaje to poverenje? Druženje. Druženje sa detetom. Ja sam majka dvoje, ja sam 11 godina. Tako je. I provodim vreme sa njima i moj model je drugarstvo, roditeljstvo i roditeljstvo drugarstvo. Super. Poverenje se gradi, ono se ne stvori. Da. Hvala vam jako, ste mi dobro dali ovu sad šlagvor za sledeći deo. Ili za još malo, koliko je 10 do 7, još malo ćemo pričati, imam još nekoliko stvari da vam kažem. Ne, super. Slažem se sa vama, deca su zaista u pravu. Ja sam o životu i o životu najviše naučila od njih, baš u tom druženju. Tako je. Vaše hvala. Ja sam napisala tu čak moju pripremu koju nisam ni jednom pogledala, mislim da sam sve rekla što, ali sam počela, juče sam svojoj prijateljici čitala da vidim šta ona kaže, kako sam se ja ovo pripremila, pa smo se obe rasplakale, nisam mogla do kraja da čitam, ali sam napisala da sam najviše u stvari od moje dece naučila. Oni su me naterali da se dobro pozabavim sa ovim uzrastom. Mislim, ja sam pedagog, pa se bavim svim uzrastima. Najviše predškolskim, jer radim u predškolskoj ustanovi. Naviknuta sam da se bavim decom. Sad sa mojom ličnom decom sam shvatila da moram da se bavim i sa ovim uzrastom, jer ništa mi se nije sviđalo ono što su meni ljudi savjetovali. Ništa. Sve, svi su bili dobronamerni, rekli moraš ovo, moraš ovo, moraš ono. Kao kad su bili mali, pa nemoj da ih držiš, navići će se na ruke, pa onda sam ja pokušala i nisam uspela i onda sam shvatila da ne treba da slušam nikoga i da moram da gradim svoj roditeljski odnos. I to poverenje se u stvari stiče od kako se dete rodi. Kada dete dođe na svet, mi treba da odgovorimo njihove fiziološke potrebe. Uglavnom su to u početku samo fiziološke potrebe. Međutim, desi se ona situacija, dete je plakalo, a nije ni gladno, ni žedno, presučeno, toplo, nije hladno, sve je u redu, a i plače i dalje. I onda kažu neke mame, ove iskusnije, nemoj sad da ga nosiš, on ima sve što mu treba. A onda se mi pitamo, čekaj, i meni, vidi, ja sad nisam ni gladna, ni žedna, ni umorna, sve mi je dobro, sedim kući i jako želim da se družim. I neće niko sa mnom da se druži.
Pa sam ja ta ista ta beba koja je dobila sve što treba, hoće da se druži s mamom. Ili da ima inpute sa strane da bi napredovala, da bi naučila da govori, pa ima stalno puno da se uči, a to učimo od drugih ljudskih bića. A mi ne damo sebe, svoje bebi. Tako isto, to poverenje se tad gradi. Ako smo mi dali sve to našem detetu, pa kako raslo, menjale su se potrebe, mi smo to pokušavali, trudili se, nekad uspešno, nekad manje uspešno, ali deca cene svaki naš trud i oprašta nam greške. Grešaka je bilo i taj moment sam htela da podelim s vama. Kad sam počela da čitam i pričala sam sa Žanom puno i sa drugim koleginicama, sa kim god sam pokušavala ili shvatila da smo negde na istoj sličnoj talasnoj dužini, ali sve je bilo novo za sve nas, tako da je to jedno jako uzbudljivo istraživanje. Ja sam stvarno nekoliko dana osjećala jednu vrstu mučnine u stomaku kad sam počela da prelistavam šta sam ja sve radila moje deci iz moje najboljih namera, iz ogromne ljubavi. Pa koliko sam se ja ogrešila, onda sam išla pa sam im se izvinjavala. Kad sam upecala priliku, zgodnu atmosferu, i dan danas kažem, moj sin je juče nešto isto tako, nešto mi je odrezao, sad se on već sa mnom šali i koketira, pa kaže, ali ti znaš šta si ti meni rekla onda? Ja kažem, znam, jako je to bilo bez veze, i izvini na tome, on se smeje, sad mu je već smešno, ali dovoljno sam se... A hoću da kažem, toliko mi je bilo teško, jer me uhvatio griža savesti. Kako ja sad ovo sve nisam znala mnogo ranije, da predupredim te sve silne greške. Mislim, u ono vreme kad su oni bili dosta mali, ja sam smatrala za sebe kao dobrog roditelja, ali gledala sam razne druge greške i mislila sam, evo, ovu grešku ja nisam uradila, ovo sam dobro razumela i kao, jedna sam od boljih, zato što se bavim i stvarno sam se mnogo trudila. Ali kad sam kroz ovu prizmu gledala sebe, onda mi nije bilo dobro. Međutim, ono što mogu isto da vam poručim, oni odmah oproste. Odmah. Zašto? Ako osete da ih vi stvarno volite, a pretpostavljam da svi vi ovde volite svoju decu iskreno, onako dubinski, onda sve vaše greške su mnogo manje bitne nego što je bitna vaša ljubav i vaša želja da budete sve bolji i bolji. I zato kažem da sam najzahvalnija svojoj ličnoj deci, jer su me naterali tolike stvari da naučim. Ja ne znam kad bi ja to sve uzela da čitam, učim, da isprobavam, da nisam imala njih, pogotovo što su oni temperamentom vrlo izazovne deca, oboje. Tako da, malo sam pričala o ćerci, ona je malo mlađa, i zato kažem, ono što sam izgrešila sa sinom, nešto manje sam s njom. Ali, evo, mogu sad da kažem na kraju da su oni dosta na dobrom putu. Još su mladi, 20 i 21 godina, tek studiraju i bit će još puno iznenađenja. Ne mogu ni da zamislim šta će biti za 5-6 godina i šta će tačno oni da rade, ali mogu da kažem da sam ponosna da uspevam da uživam u svom roditeljstvu i da mislim na svaki dan danas i ovde, da se mnogo ne plašim budućnosti, da, i to sam htela da podelim s vama, strah. Kod roditelja je najveći kamen spoticanja. I onaj strah šta će biti kasnije. Da li će on sad ovo što radi, raditi za uvek? Da li će se tako ponašati? Da li će biti, nekad oni deluju grubo, neosećajno, da ne pričamo o terminologiji koja se pojavi i koja nam je strana i ružna. I onda mislimo, ja, kakav će to biti čovjek, pa šta sam sve to uradila? Pa se bojimo da će se povrediti, pa se bojimo da će se uplesti loše društvo. Šta je to loše društvo? To su isto neka ljudska bića koja su ostala neshvaćena. Tako da mi je to teško kad kažem loše društvo, jer su to sve naša deca. Ali ajde da kaže se tako. Da će pogrešno zanimanje zabrati, da neće naći pravog partnera u životu, da će biti bolestan, da će se povrediti. To su sve u stvari strahovi, naši roditeljski. I onda šta? Nas strah preplavi, ovako preklopi nas kao talas u moru i mi ne vidimo ništa od tog straha. I onda svašta pričamo i svašta govorimo i ne možemo da izađemo iz tog vrtloga. E, kada osvestimo da je to u stvari strah, onda uspevamo da izađemo s njim na kraj i da postupamo malo drugačije. I da u stvari čujemo svoje dete. Jer mi od straha ne čujemo ništa. Ona samo preplavi i mi ne znamo. Oni nama i kažu, vrlo često nam kažu prave stvari. Mi to uopšte ne čujemo, uopšte ni ne shvatimo ozbiljno njihove rečenice. A one su prave i krucijalne. Samo da iskontrolišem da sam sve rekla što sam... Da. Ono što nas čeka, mi ne znamo šta je to. Ali ono što treba da zapamtite, da ono što su sad, ono što vam se ne dopada što su sad... Ima valjda i stvari koje vam se sviđaju kod vaše dece, ali one delove koje nisu simpatični,
budite uvereni da neće to ostati, da je to samo njihov izraz njihove individuacije, koji je važan i zdrav da se pojavi, da bi ga prevazišli i postali pravi ljudi, koje mi priželjkujemo, koje smo možda priželjkivali kad smo rađali decu i mislili, e, jednog dana to će biti jedno biće sposobno, moći će da se snađe u svetu, bit će omiljen u društvu, bit će dobar na poslu, bit će iskren, pažljiv, pošten, raznorazne vrednosti smo zamišljali, a onda oni upadnu u taj tineđerski uzrast kada su je sve samo ne to što sam sad nabrala, pa onda vi mislite, jo, šta je ovo? A oni će to biti što ste vi postavili kao ciljeve vašeg vaspitanja kad su se oni rađali. Ako imate malo vere u sebe, a imajte, i vere u njih, da će sve na kraju ispasti dobro. Ono ko američki film, kao sve će biti dobro, ono, vojnik na ratničkom tamo polju umire i surio mu te, a kaže, bit će sve super. Nije tako, nisam mislila na to. Hoću da kažem, na kraju ispadne onako kako ste vi stvarno planirali. Samo je taj deo, taj period u životu jako izazovan i za roditelji i za decu, jer počinjete da sumnjate i u sebe i u njih. Pa eto, danas sam htela da vam pošaljem podršku da će oni biti sjajni ljudi.